Pa ja sam rekao i u zgradi Skupštine imamo dugo godina već dobru suradnju sa raznim institucijama Evropske unije. Imamo direktno suradnju i sa Evropskom komisijom, to nije baš onako uobičajeno. Na primjer, podsjetit ću vas da je regionalna sanitarna deponija finansirana direktno iz EU komisije sa 3,5 miliona eura. A ja sam jutros baš tražio podatke od mojih saradnika koliko smo ukupno projekata do sada realizovali sa raznim institucijama Evropske unije. To je negde oko 30, tačno 29 projekata, vrednosti više od 10 miliona eura. Tu ne računam, tu treba da se dodaju i drugi projekti kao što smo radili sa Helpom, sa nemačkom KfW bankom, sa američkom ambasadom i tako dalje, tako dalje. Ovde smo naveli samo podatke koje smo radili uz podršku Evropske unije, tu smo računali i projekte prekogranične saradnje. Dakle, više nego plodotvorna saradnja. Mislim da imamo vrlo dobru konekciju sa novim ambasadorom, odnosno novim šefom EU delegacije u Srbiji. Ovo je prvi dan posete, sutra ćemo obići 4. kilometar, pograničnu policiju u Dimitrovgradu i tvrđavu Kale, gde takođe uz podršku Evropske unije preko graničnog projekta radimo na obnovi tvrđave.